Očekujem provod. Lep provod. Ja. Lep provod i uživanje, ništa više. Kako su osjećanja momentalno? Za sada ništa da osjećam. Vidjet ćemo šta će se desiti kad uđemo u avion. Ništa, krećemo polako. Baš. Pa. Can't let go.
neki ne osjeća i ne zna šta, nema ni treme ni ničega. Divno je. Moram da priznam. Moram da priznam da uopšte nije. To ti nije ništa. Mama? Da, potpuno opušteno. Propušteno mnogo toga u životu. Da li ste mi sad verovali? Da, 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 da. Prezadovoljno, da. Dobro. Turn it up now.